A je bogatý, co čekaj, jdem z tebe. Pau, oh, srdžen. Bravo se. Mnogo si jedno, kurat. Ja sam. Okej. Kurat, će ranije sunce si mogu si... Kako se čuje, jebote, a? Vi budale, aj, joj, majko, drago. Nisi ti jedan svrđenih motoraša. Joj, druži. O, ćeš baš da me pogodiš. Aj, stižem si. A, ovo, puca me. Pogodio sam ga, brat. Aj, beži ako možeš. Beži, imaš priliku da bežiš, ajde. Da, znam. U mater. Ode mi vest. Zapaljen jedan. O ne, mogu, pa ne vidim ga. Kako ga ne vidim, brate? Sam retardiran. Ne moraš ići. Okej. Mali pao! Nosim ti kompenzante. A, vrati. Ti čuješ, čovječ? Ne. Jedan još tu. Tu još jedan. Gore, sprat. Odakle mi... Sobi, gore tebe čoveče! To je sobi. Dobre, tu je Nemanja. A, to je Nemanja. Skočio ja. Juka, raid. Hvala za raid. Hvala puno za raid. Uraz, pogledajte chat, samo, molim vas. Ne vidim. A, otvori se Maduran, ne! A, joj, druži. Šta je bilo? A, Juka, raidovo. Ne, aj, Hvala, brate, ovaj veliki za raid. Šta je bilo? A, druže, evo, 200 ljudi na live-u, brate. Ima, boj, ima 150. To je to, zahvalite, svi zahvalite Juki za raid. Pozdravite ljudi, evo. Hvala svima koji su subscribe-ovali, ovaj... Juka sam. Druže, znaš kako turira motor ovaj, brat? Nestaje, bukvalno. Sunce ti potroši goriva, sve. 762 metka mi treba, ako neko ima. 62 metka ti treba? 7. Za 7 ili... Zajebava ovo! Ajoj! Oh, majke, jebim. Ajoj, druže. Au, brate, usro sam se, johohoho. Brate, šta je ovo, jedna pesma, ovoliko, brate, glasna, druga ništa, brate. Ne, ovdje nema M24. Ajde. Čekaj, ne moram puno prilicijom, puta 6. Eno ga, gore, stoj. Ubio ga. Au, brate. Tu su, da. Noko si jednog lika, imamo leđa, brate. Tu kod 2-3 kamena. Jedan je kod drveta, 275. Al' ga nemaš vid. Tako sam bio. A? Tog sam ubio. Insta kill. Super. Ajde, kreni vam. Ajmo tu gore. Da, biđi do kamenja. Dva živa, polavku sad. Moguće da su dva janjan. Razdvojice njih, oni svaku sam. Moramo prići malo, je. To ti? Da. Pik.
Kjo, ako nisu gore u ovom kurcu. Tu se mi bacio bombu, ni... Prvo baci ti još jednu. Ne miš, ne miš. Zadnji energy pijem. Ovi su legli negdje u travulju, sigurno. Hajde se malo raširimo. Ja ne više ni smokova u pičku. A pogled gore tu, molim te. Ajde. Jok. E, 290 drvo. Pazi, pazi. Lagano, lagano, lagano. Jebi se Srđane. Ovog sam deknu dva. Ja imam četiri. Treće lice je za pičke. Znači, treće lice je za... Ajmo svi. Svi, znači, TPP je za pičke. Ajde, ovaj Nebilon za poveđeno, ako možeš jedan lajkić, svako... Znači, pazi, ajmo sad, znači, svako u komentar nek napiše broj killova koliko misli da ću napraviti. Znači, ovdje ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16 ljudi, znači, 16 ljudi u bootcampu. Koliko ću ja napraviti, brat, killova? Ajde, ima. Šta si zapeo za ovo? Oba! Ajmo, lagano, pa sad ovo, sad lagano. Ja imam 24 puta 4, to je dobro, to je dobra priča. Jedna mala. Uhuhu! Lagano, ali znači, znate šta znači lagano? Znate šta znači lagano, molim vas? Ne može! Ne moguće. To je 6 kilova. Luk je retardiran, brate. Promašio sam ga dva puta, brate. I on se vraća i treći put opet. I dobro, brate. Dar bar ovdje. Kar, nećemo, imamo. Evo je loot donacija. Kako kaže loot donacija? Jedna freeze za podršku. Možda je 6, čekaj, neče, 5 kilo ćeš. 6 kilo, i brat je pogodio. Sedam, lagano. Rekord je 8. Ovako jaka partija, brate, i ovaj, ne subovi, nego i gledaoci opadaju. Znači, dobra partija, u full HD-u igramo. Bukvalno ovaj brutalan zvuk imamo, ja mislim. Ja bi prešao, odmah bi ja prešao most. Ja mislim o tome da odmah pređe most, a? Jebem ti! Baš lepo. Naravno, ne da nigdje ovo, brate. Daj mi first aid, brate.
kad nema nigdje da se, brate, killujem. Vako helta imam. Ej! Znači, ubeđen sam bio da je prvi šut išao u glavu, brat. E, tako je išao i prvi šut. A, brat, zašto sam krenuo? Zašto sam krenuo? Svih strana. Svih strana su bili. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.